Počinjemo novi kulinarski izazov. Jesu svi spremni? Dakle, za koga ćemo da kuvamo? O, bako, ovo je najopasnija lutka. Ona pucala serom. Tražim cilj. Cilj je pronađen, pucam. Što? Ne! To je moj omiljeni šešir. Izazov počinje. Prvo mi spremite tortu. Čekam. Idemo. Vreme je krenulo. Ne, moj omiljeni šešir. Dobro, moram da počnem da kuvam. Da li ste već nešto smislili? A šta tu ima da se razmišlja? Počinjem da sastavljam tortu. Kora, fil, kora, fil i tako dalje. To uopšte nije teško. Hajde zajedno. Fil sam napravila raznobojan. Šefe, šta radite tamo? Ja istiskujem medeni žele na tortu. To je baš teško. Stanite! Lutka se okreće. Ne pomerajte se. Tražim cilj. Cilj nije pronađen. Nastavljamo. Ovo je bilo uzbudljivo. Umalo da vas pržela serom. Ja sam istisnuo žele. Sad mi treba krem. Sad ću ga sipati na tortu, tako je. Torta mora biti ravna, plava i lepa. Da. A sad ću sve razmazati lopaticom. Tako je. I dodat ću detalje. Sada vadim figurice. Bako, gledajte kako slatko. O da, ne pomerajte se. Lutka se okrenula. Cilj je pronađen. Pucam. O ne, ovo je bilo moćno. Nažalost, bakina torta je uništena. I kako ćeš uspeti da je popraviš za tako kratko vreme? Znam šta da radim. Kurt, ti si mi dao ideju. I ja ću od svoje torte napraviti drugu. Ovo će sigurno oduševiti Lutku. Na tortu ću staviti figuricu u obliku nje. Pogledajte. O, divno. Bakina ideja je tako cool. I ja želim da napravim dobru tortu. Treba samo odseći sve suvišno. A sada istiskujem krem. I naravno treba razmazati to sve. Gotovo. A sada vadim ranac. Šta li se u njemu nalazi? Opa, sladić. Da, to mi treba. Ukusno. Napravit ću frizuru od sladića. Zatim oči i usta. Da, to je to. Lutki je ostalo samo da proba. Napravili ste 3 torte. Hajde da vidimo. Ova torta je u obliku mene. Stvarno? Onda ću je uništiti. Užasna je. Nije mi se svidala. Ja sam lepša. Slomila si mi srce, Lutko. A ovu tortu ću sigurno probati. Izgleda dobro. O, to nije loše. A kakve su ovo figurice? Liče na moje čuvare. Cool. Šefe, svaka čast. A šta je ovde? O da, na dugi sedi lutka koja liči na mene. Sjajno. Sad ću probati. Ukusno. Baka je pobedila. O, to, pobedila sam. Tako sam srećna. Oho, šta se to čuje? Oblaci su tako crni. Šta će se desiti? O, pa to je Wednesday. Hajde da saznamo šta ona želi. Burger? Cool, počnite da kuvate. Hajde. O, predivno. Znam šta da radim. Prvo treba ispršiti pljeskavicu. Tako je. A zatim ću iseći povrće. Treba više povrća. Sada sastavljam burger. O, gledajte kakvu sam slatku lepinju napravila u obliku mede. A sad ću napraviti pomfrit, ali ne od krompira, već od jabuka i sok od krastavca. Šefe, šta je kod vas? Ja sam napravio burgere, ali u obliku paukova. Izgledaju strašno. Taman ono što treba za Wednesday. Ona voli sve mračno. Bako, ne prilazite tako blizu. A zašto se tako derete? Jao, šefe, šta vam je? Zagrsnuli ste se. Sad ću vam pomoći. Šefe, da li ste u redu? Da,
Ja imam ideju, napravit ću slatki burger. To će biti super. Wednesday tako nešto sigurno nikad nije jela. Čak i jagode imam. O da, ha, ukusno. Dakle, uzimam nutelu, zatim oreo, posle čokolada i jagode i prelivam sve nutelom. Dodat ću još bombone njorc i pokriti se lepinjom. Eto. O, Kurt, svaka ti čast. Wednesday, probaj. Oho, napravili ste sve ove burgere za mene. Od kog da počnem? Počet ću od najužasnijih. Ovog medveda. On izgleda previše slatko. Ukus je odličan. Ha, a šta je ovde? Ovo liči na slatki burger. Ali ja mrzim slatko. Stvarno? Ja sam se toliko trudio. A šta je ovde? O, burger i pauci. Kako divno. Da probam. On je tako užasan. Da, sviđa mi se to. Predivno. Šefe, vi ste najbolji. Da, pobjede moje. Trudio sam se. Šefe, mi smo ponosni na vas. Jel da, Kurt? O, mili, nemoj da brineš. Kur, pobedit ćeš drugi put. Za koga ćete sada kuvati? Wow, pogledajte, to je robot. Nešto novo? Takvih gosti još nismo imali. Baš je cool. I robot želi koktel. Dakle, počnite. Ja znam šta da radim. Treba mi više kiselih bombona. O, je li to sada moderno? Ja to nikad nisam probala. Bako, prvo treba da skinete pakonje. O, uspela? Da, to je ludo kiselo. Kurt je odlučio da će biti dobra ideja da napravi od svih ovih kiselih bombona koktel. Da vidimo šta će ispasti od toga. Sve će biti sjajno. Sad ću sipati kiseli gazirani sok i promešati sve. Da, to tako lepo sija. Kurt, da li ovo stvarno normalno? Da li treba tako da svetli? Nisam sigurna u to. Ma dajte, moj koktel je spreman. Kurt, treba praviti koktel ne od bombona, već od povrća. Eto, gledaj, uči. Stavljam u blender što više povrća. Krastavce, paradajz, a sada sve mešam. Nešto nije u redu sa mojim blenderom. To ne bi trebalo da bude tako. Jao. Bako, izgleda da ste stavili unutra previše povrća. Blender se pokvario. Robot će sigurno moći da popravi to. Samo držite čvrsto. Blender želi da pobegne od vas. Držite to. Gotovo, hvala ti, robote. Sada sipam sve u čašu. Ispalo je jako lepo. Ja bih i sama popila to. Samo je malo gusto. Kako odvratno. Kod mene će biti ukusnije. Dakle, sipam sve u čašu. Ja sam pomešao sve najbolje gazirane sokove i dodao šljokice. A odozgo ću sve ukrasiti šećernom vunom. To je to. Robote, probaj šta smo napravili. Prijatno. Hajde, sva 3 koktela su spremna. Probat ću prvo ovaj. Tu je šećerna vuna. Po logici nju treba rastopiti u koktelu. Wow, rastvorila se. Baš lepo. A kakav će biti ukus? Treba mi slamčica. Probat ću. Zaljubio sam se. Da, dao sam sve od sebe. Sada ovaj koktel sa celerom. Probat ću ga. Izgleda ružno. To je odvratno. Koktel je užasan. Ne sviđa mi se. Bako, niste uspeli. A šta je smislio Kurt? Probat ću. Kako kiselo. Moja energija se puni. Skoro sam pun, a odlećem. Puna baterija. A ko je pobedio? Ja? Da! Pobedemo, eto! Dakle, skoro sam završila. Želim nešto čokoladno ovakvog oblika. Hajde, čekam vaše varijante. Nema problema, već počinjem. Uzet ću nekoliko čokoladica. Tako je, treba ih polomiti. Ovako. Zatim mi treba malo vatre. Da, istopit ću svu čokoladu. Dovoljno.
Zatim ću sipati istopljenu čokoladu u kalup. Želim da napravim čokoladu u obliku medveda. To će biti divno. Treba rasporediti svu čokoladu. A sada mogu izvaditi. O, da, izgleda impresivno. Bako, kako vam se dopada? Ni loše. I ja imam istopljenu čokoladu. A još imam jagode. I ideju šta da napravimo od toga. Dakle, jagode treba umočiti u čokoladu. A zatim u smes od oraha. Odlično. A na jagodama u beloj čokoladi ću nacrtati slatka srca. Eto, uradit ću to crvenom bojom. To će biti jako slatko. O, da, divno. Dakle, stavit ću sve u korpu i to je to. Jao, bako, vi sigurno nećete pobediti. Dakle, ja ću koristiti M&M's bombone. Njih vole svi. Otvorit ću teglu. I sipati sve bombone u svog čokoladnog medveda. Zatim ću pokriti čokoladom. I to je to. Moje remek delo je spremno. Oho, a šta ja da radim? O, bako, to je Nutella? Da, to mi treba. Hvala puno. Dakle, sipat ću Nutellu na loptu. Sipat ću što više. O, da, super. Toliko će biti dovoljno. A sad ću sve razmazati kašikom. Gledajte, to je čokoladna lopta. Kako vam se čini? Rose će sigurno biti oduševljena. Sestro, možeš da probaš? Wow, koliko čokolade. Želim da probam ovog medu. Da vidimo šta je unutra. Pogledat ću. O, pa to su M&M's bombone. Obožavam ih. Wow, neverovatno. Oduševljena sam. Ovo jelo mi se dopalo. Idemo dalje. Šta je to? Opa, jagode u čokoladi. Izgleda slatko. Sad ću probati. Wow, ukusno. To je jako dobra kombinacija. A sad ću probati drugu jagodu. I ona je ukusna. O, šta je to? Čokoladna lopta? Neverovatno. Sestro, ozbiljno? Pa to je prava lopta, jesi normalna? Neka hvala. Pobedio je šef. Da, prva pobeda i odmah moja. Smislila sam. Hoću žele, jel može? Čekajte, ja ću da počnem. Već znam šta da napravim za moju malu Rose. Treba mi pomoranđa Kija. Jeste vidjeli kako sam je isekla? Zatim mi treba kašika i svadit ću svu unutrašnjost. A drugu polovinu ću iscediti u čašu sa vodom. Isto treba uraditi sa kivijem i borovnicom. Da, odlično mi ide. A sad će mi trebati kora od naranče. Sipat ću sok unutra i sačekati da se stvrne. Gotovo. Ovo je pravi žele. Šefe, šta mislite? O, šta je to? Ne zanima vas, bako. Dobro, šalim se. To su specijalne hvataljke da se uzima epruvete. Dakle, sve ću sipati ovaj kalup. Odlično. Pogledajte kako lepa šara ispala. Divno. Rukavice mi više ne trebaju. Ali treba će mi nešto drugo. Da, sad ću razbiti sve što sam napravila. Udaram i još. To nije lako, ali uspeću. Dovoljno. To je bilo teško. Ali sad imam prelep žele. Divno. To izgleda kao prave kristale. O, da. Bako, šta to radite? Raznobojne naranđe? Ja to ne bih jela. Šta je to? To je moje, unuko. Prestani, bako! Nemoj da mi smetaš. U stvari, čekajte. Smislila sam nešto. Sad ću staviti gumene medvediće u red. Tako je? Da. Završila sam.
To nije bilo lako. Treba se ubrzati. Hajde, Mede, požurite. Stanite sami. Da, završila sam. Ovo je prava torta od gumenih medvedića. Niko to sigurno još nije radio. A preko ću staviti gumene crve i to je to. Završila sam. Baš sam zadovoljna. Pa ako pogledaj kako ti se čini. O, veoma dobro, draga. A dakle, hajde da pokažemo naša jela Rose. Wow, jeste to sve napravili za mene? Neverovatno. Želim da počnem od ovih kristala. Izgledaju jako lepo. Probat ću. Pa, znate, ništa posebno. Nisam oduševljena. Idemo dalje. Sad ću probati ove raznobojne naranđe. Izgledaju cool. Prvo plava. Baš je ukusna. Dopada mi se ukus. Zavidelo mi se. I ostala ova divna torta od gumenih medvedića. O, da, obožavam žele crve. Da, super. Odlučila sam. Evelyn je pobedila. Jeste čuli? To je moja prva pobeda. To! A sad mi napravite keks. A jel može? Keks, ali ja ne znam kako. Bako, ustaj. Moraš da mi pomogneš. A šta? Keks. Pa to je lako. Dakle, treba će mi testo. Ja želim da napravim raznobojni keks. Za to će mi trebati raznobojno testo. Uzet ću svaki komad i pažljivo ga razvaljati. Da, tako je. Odlično mi ide. Mogu razvaljati nekoliko komada odjednom. Odlično. A sad ću isteći krugovi. Sljedeći sastoje. I to je čokolada. Svi vole keks sa čokoladom. Tako da ću staviti što više. O da, ispalo je divno. Zadovoljna sam. Mogu staviti to u rernu. Šta mislite, bako? Ništa posebno. Ja ću spremati klasiku. Treba će mi kolutovi ananasa. O, kako lep miris. Dakle, stavit ću kolut ananasa na keks, a odozgo malo džema. I stavljam to da se peče. Treba sad čekati nekoliko minuta. A dok se kolači spremaju, ja mogu odspavati. Jao, kako da otvorim to? Bako, ustaj, treba mi tvoja pomoć. Hajde. Jao, prokletstvo, šta da radim? Hajde, otvaraj se. Ne mogu više. Otvorilo se, odlično. Dakle, keks imam. Da bih ostvarila svoju ideju, treba će mi puno fila. To je ipak najlepši deo. Gledajte. Zar to nije genijalno? Ja sam završila. Bako, gledaj. Ona još spava. Moj keks je već spreman. Stavit ću ga na dasku. Zatim dodati fil. I pokriti drugim keksom. O, da. To je prelepo. I sama bih to rado pojela. Jao, šta se to čuje? Isključite to. A šta? To je moj alarm. Gotovo, moj keks je spreman. Hajde da vidimo šta je ispalo. Kakva lepota. Stavit ću to sve na tanjir. Kako lepo izgleda. Rose, možeš probati, draga. Prijatno. Wow, keks je spreman. Jedva čekam da probam. Probat ću prvo ovaj veliki oreo. Wow, koliko fila. Neverovatno. O ne, sve se raspalo. Dobro, onda ću probati ovo jelo. Baš me zanima kakav je ukus. Nije loše, svaka čast. O, kako slatko. Ovo je keks od moje omiljene bake. Prepoznaću ga od 1000. O, da, obožavam ovu kombinaciju. Bako, ti si najbolja, 100%. O, da, ja sam najbolja. Hoću tortu sa lutkom i ne zaboravite na tečno punjenje. To je čak i previše lako. Ja već znam šta ću da radim. Imam predivnu lutku, rasčešljaću je, a zatim staviti na stolicu.
Posle ću uzeti žele srca i staviti ih u kalup. A sad ću preliti sve želeom. Odlično! A zatim ću uzeti dozator i sipati unutra malo mog džema od jagoda. Jeste vidjeli moj kuhinjski uređaj? Veoma korisna stvar. A sad ću preliti sve džemom. A zatim ću dodati malo mlijeka. A posle žele različitih boja. Odlično mi ide. Još malo i to je to. Sad ću skloniti kalup. Hajde da vidimo šta je ispalo. O, kakva lepa žele torta. Sad ću staviti lutku unutra i gotovo. Kako se zabavno trese ova žele torta. Odakle duva tako jak vetar? U pomoć! Ne brinite, bako. To je stigla moja brza dostava lutke. Da, uhvatio sam. Šta to radite, šefe? Smirite se, bako. Dakle, izvadit ću svoju prelepu lutku i staviti je u tortu. Tako. A usput, tortu sam već sastavio. Sad ću naneti na tortu mnogo krema. O da, odlično. Ostalo je da se sve razmaže. To ću raditi uz pomoć ovog. Svaka mi čast. Inače, moja torta će imati 2 sprata. Da, dobro ste čuli. Dakle, sada uzimam marcipan. Prvo ga treba razvaljati, a zatim odseći višak. Tako je. A sa druge strane ću seći na pola. I zatim ponovo razvlačim. Tako je. Ostalo je napraviti lep uzorak uz pomoć štapića. Odlično mi ide. Čarobno. Sad ću staviti rep na tortu. Eto, sada moje Barbie nisam čovek. Ona je prava sirena. Lepota. I ja sam zadovoljan. Ali to još nije sve. Stavit ću marcipan različite boje u kalupe. Eto, napravio sam različite morske figurice. Uzet ću malo plavog želeja i napraviti lep uzorak. Kada svi ukrasi budu gotovi, onda može da se ukrasi torta. Svaki detalj je predivan. Neverovatno! Ja imam bolju ideju. Istisnut ću što više šlaga. Da, njega nikad nije dovoljno. Kevin, ne preteruješ. Sve leti u nas. Šta je, bako, ne čujem, šlag je tako glasan. To je to. Sada treba staviti lutku. Moja lutka je kartonska, ali svakako lepa. Preko stavljam providan okrugli kalup. A unutra sipam sirup. O da, to će biti mnogo lepo. Aha, još malo. Dovoljno. Ali to još nije sve. Posle ću sipati ljubičaste šljokice. Lepota. Liv, brzo probaj. Da, Liva, prijatno. Wow, vi ste tako brzo napravili tortice. Wow, kakva lepa lutka. Sad ću podići kalup. Sirup tako lepo curi po torti. Ovdje čak ima i šljokica. I jedva čekam da probam to. To je mnogo ukusno. Svidalo mi se. Idemo dalje. Što je to? Žele torta? Tako nešto još nikada nisam jela. Dakle, došlo je vreme da se proba. Ukus je super. A žele se topi ustima. Da, sviđa mi se i ova torta. Dakle, ostala je posljednja torta. Što? To je Barbie sirena? Mnogo je lepa. Dakle, probat ću tortu. O, da. Torta je tako nežna. Divno. Znate šta? Ja ne mogu da izaberem pobednika. Meni su se sve torte svidale. Dakle, svi su pobedili. Čestitam. O, kako lepo. Prva pobeda je zajednička. Pobedilo je prijateljstvo. A
sada teži zadatak. Želim prženo jaje, jel može? To je dečiji zadatak. Uzet ću jaja. Bako, pogledaj! Da, ja sam odlučio da meni trebaju najsvežije jaja. Taman, potrebna količina. Hvala, pile! Dakle, skuvao sam jaje. Kako vruće! Da, sad je vreme da očistim jaje od ljuske. Tako. Zatim treba odvojiti belance od žumanceta. Tako je. A sad ću izabrati najlepšu boju. Uzet ću plavu, da. A zatim narančasta, crvena i zelena. Sada umačem belance u boju i eto, belance se ofarbalo. Bellissimo. Stavit ću sve na tanjir, a zatim ću se pobrinuti za žumanca. Prebacit ću sve u blender. A posle dodati ka njima sirni sos. I ostalo je sve promešati. O da, to sam i hteo. Sad ću prebaciti smesu u poslastičarsku kesu. I stisnut ću svo punjenje na belance. Da, odlično mi ide. Bako, sad će vam sve izgoreti. Šta? Stvarno? A malo sam zadremala. Valjda je sve u redu. Da vidimo. Da, pirinač se savršeno skuvao. Stavit ću malo na tanjir i napraviti od pirinča medveda. Pogledajte kako je sladak. A sad ću uzeti jaje i razbit ću ga. Savršeno. Hoću da napravim kajganu. Treba sve promešati. Aha, gotovo. A moja kajgana je spremna. Stavit ću je na medveda i politi sve kečapom. Gotovo. Ukusno. Šta je bilo, bako? O ne, ja sam sasvim zaboravio na liv. Sad ću nešto smisliti. Kindera više nema šta da radim. Znam. Uzet ću pakovanje Pringles, dalje jedno jaje i razbit ću ga u teglu, tako. Zatim ću unutra staviti viršlu. Kako lepo miriše. Sada treba sve promešati i malo zagreti. Da, hajde da vidimo šta je spalo. Gledajte, uspeo sam. Ostalo je dodati sos i to je to. A Liv će se dopasti. Šefe, nećemo to komentarisati. Prijatno, Liv. Vi ste se tako brzo snašli. Od čega da počnem? To su šarene jaje. Sad ću probati. Nije loše. Šta je ovde? Wow, meda pod čebetom od jaja. Baš slatko i ukusno. Super. Ostalo je poslednje jelo. Ovde treba viljuška i nož. Wow, to je baš kreativno. Jedva čekam da probam. Jako ukusno. Čekajte, zašto je tako ljuto? Sve mi gori. Ne. Spalila sam sve okolo. Pa onda pobeda je Kevina. To, znao sam da će se Liv svidati. Ja sam najbolji. A sada hoću koktel. Želim da se osvežim. Naravno, Mila. Dakle, meni treba nož. Dobro je da uvek pri sebi imam ogroman nož da bih rasekla takvu veliku lubenicu. Sočna je, odlično. Sad ću iseći sve na trouglove. Tako je. Savršene kriške, svaka mi čast. A sada treba ohladiti lubenicu. Uradit ću to uz pomoć spreja. Odlično. A zatim ću narendati lubenicu. Da, pravo u čašu. Odlično mi ide. Ispao je voćni led od lubenice. A zatim ću dodati led i sipati vodu. Ostalo je sve ukrasiti i to je to. A moj koktel je spreman. Wow, bako, ti si super. Ostala je lubenica. Mogu da je pojedem? Hvala, sad ću probati. Ajoj, moje zube. Ne, bako, šta da radim? Sad ću sve popraviti, Mili. Ubacit ću par žvaka, gotovo.
Eto, uzmi bombone, ne plači. Hvala, bako, najbolja si. Imam ideju. Sipat ću čokoladne bombone u činiju. Zatim oreo kolači. Da, obožavam ih. I posle ću dodati mlečnu čokoladu. A malo sladoleda također neće škoditi. I konačno mleko. Čokoladno mleko, naravno. Ostalo je da se sve umuti. Eto, ispao je mlečni koktel. Sad ću probati malo. Hej, što je ovo? Kako je teško. Ali ja sam uspeo da iscedim sok iz slake pomoranče. Gotovo. Sada prelivam sok u čašu. Odlično. I stavit ću ga u zamrzivač. Ostalo je malo sačekati. A ja ću uzeti šejker. Unutra ću staviti jagode. A sada treba sve potresti. Tako je! Sa svom snagom. Da, još malo! O, ne, šefe! A vi se pušite već. Zaustavite se. Hvala. Malo sam se zanao. Da, moj sok od jagode je super. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve nanom. Gotovo. Liv, probaj. Naravno. Počet ću sa ovom ogromnom čašom. Šta je to unutra? Nešto od jagoda? Super! Meni se sviđa. To stvarno osvežava. Ja sam sve popila i čak nisam ni primetila. A šta je ovdje? Lubenica. Cool! I pomoranđa je ukusna. A šta je to? Ne, to izgleda veoma čudno. Ja neću ni da probam. Pobedila je baka. Pobjeda je moje. I ja sam srećna. Hvala, Liv. Volim te. Odakle da počnem? Tačno, treba ofarbati moju kuću u crveno. Dobro je što imam specijalni sunđer za to. Ovi tragovi liče na cigle. Da, imat ću najbolji dizajn. Devojke će mi zavidjeti. Ostalo još malo. Odlično, završio sam. Pogledajte kako je. Moja kuća je savršena kao i ja. Zaboravio sam ukras za moju kuću. Uradit ću to kao u mojoj igrici. Stavit ću travu oko moje kući. Čekajte, okrugli prozor. Nije u mom stilu. Mnogo je bolji kockasti. Da, super. A ovdje će biti drugi prozor. Sad ću dodati malo detalja. I moje kuće će sijati na suncu. Da, to je baš cool. Stopa, šta je sa krovom? Još je beli. Ne može tako. Sad ću sve da popravim sa mojom testerom. Joj, kako je vruće. Ali nisam još završio. Tako je bolje. Sad mogu da uradim moderni krov. To je sasvim druga stvar. Boja morskog talasa se odlično uklapa ovdje. A sad se pazite, sad ću koristiti svoje nalepnice. Šta kažete, dobra ideja? Da, znam. Ja nemam druge ideje. Sad ću dodati lampice. I cev od cigle na krovu. Predstavljam vam kuću iz snova. Oho, Ken je dao sve od sebe. Treba i ja nešto da smislim. Kao prvo moram staviti kostim umetnika. Super. Koju boju da izaberem? Izabrat ću ovu nijansu. Barbie, možemo krenuti da radimo. Odlično. A sada moramo farbati prozore. Želim da nacrtam nešto slatko na njima. Naprimjer, srca. Lepota. Neka krov bude iste nijance. A bit će na pruge. Lepota. Ali nešto fali. Tačno. Zaboravila sam da sredim baštu. Izabrat ću kostim baštovana. Neka ovdje budu lepe biljke.
Treba ih samo politi. Eto. Oho, kakvo lepo cveće. Lepota. Sad će moja bašta uvijek imati lep svež miris. Izgleda baš slatko. Samo je krov nekako prazan. Treba staviti moj profil. O ne, padam! Ups, sve je u redu, cela sam. Nisam se čak ni isprljala. A kuća je spala super, jel da? Super. Nemoj me zavitlavati. Sad ću vam pokazati šta znači ova reč. Kuća treba da bude crna i vatrootporna da plaši neprijatelje. Palit će svoju kuću, a sakri se. Momice. Neverovatno. Slažem se. Tako mnogo bolje. Gde je moja knjiga čarolija? Neću valjda sve sama da radim. Prizivam zombi. Dođi kod mene, sluga tame. Ko me zvao? Dolazim, gospođa. Šta treba da uradim? Stavi kacigu. Ukrasit ćeš moju kuću. Hvala na poslu, gospođo. Kako kažete? Jao, moje ruke nisu držali bušilicu od onog posljednjeg puta. Ovdje će biti sveće. A ovdje ću okačiti prozor. I još malo levo. Jel tako? Da, super. Razumeo sam vas. Odličan izbor. Dobar si. Možeš pojesti ovo oko. Hvala vam. Obožavam oči. Nije loše, ali može biti bolje. A vreme je malo osvežiti moju kuću i dodati šišmiša. Hajde, ukrasit ćete ovi zidovi. Odlično, sve mi se sviđa. A vreme je da upalim svetla. A da, hvala stvar. To je dobra ideja. Moja kuća je najbolja. Ova zelena trava me nervira. Treba ukrasiti avliju s pomoć mog napitka. To je druga stvar. Trula zemlja, osušeno drveće i groblje. Šta može biti bolje? Odlično. Posljednji dodir. Put sa svećama. O da, sad sam zadovoljna. Oho, je li to pravo groblje? Jao. Hej, zabranjen je ulaz strancima. U pomoć. Ken, uplašio si me? Nisam hteo, izvini. To su lobanje Wednesday. Idem ja kod sebe. Ovaj dečko je tako smiješan. Jao, ovi ukrasi su mnogo strašni i tamni. Dobro, ja ću izmisliti nešto drugo. Znam, neka ovdje bude pesak. On je mekan i prijatan, a to je baš ono što treba mojoj avliji. Idem da donesem još jednu kantu. I još jednu. O da, savršeno. A vreme je da izaberem drveće. To nije to. Ni ovo mi se ne sviđa. O da, trebaju mi palme. Cool. Kao da sam na plaži, a nedostaje samo ležaljka i kostim. To je to. Kako izgleda? Savršeno. Mama, hoćeš me poslužiti sa kokosom? Hvala. Jao, kakav lep miris. Obožavam mlijeko od kokosa. Ukusno. Jao, zaboravila sam. A roza boja mi baš odgovara. Sad mogu da uživam. Završila sam, svaka mi čast. Oho, svaka joj čast. I ja želim da ukrasim svoju avliju. Dakle, gde je moj džekić? Idemo. To je baš zanimljivo. Jao, šta je to?
O, šta radiš kod mene? Čekajte. Juj! O, čekajte, to uopšte nije strašno. Ej, ovčica, dođi kod mene. Nemoj se plašiti. Upoznaj svog novog prijatelja. Pazite jedna drugog. Jao, grm je potpuno zarastao, treba ga malo srediti. Dobro, što imam specijalne makaze za to? Odlično. Ostala je još samo ograda. Da prijatelji sa groblja Wednesday mi ne smetaju. Juj, šta je sad? Nikako da naviknem. Svaka mi čast. Ćao Wednesday. Hajde da plešemo. Imam baš dobru ideju. Vreme je da sredim kuću iznutra. Magično oko, spremi se ovdje. Neka sve belo postane crno. Svaka čast. Vraćaj se u kutiju. Okačit ću slike porodice. Mama, tata, tečo i brat. Nešto nedostaje. Tačno, zaboravila sam na stvar. Za njega ću napraviti kandže, a sebi ću staviti sanduk. Imat ću gdje da stavim knjigu čarolija. A ove lobanji će stvoriti pravu atmosferu za ritual. Nedostaje samo osvetljenje. Stavit ću noćni ormarić, a na njega ovu divnu lampu. To je stopalo dinosaurusa, ako niste shvatili. Konačno mogu da počnem. Prizivam pauke. Neka naprave paučinu na zidovima. Svetlo. Bravo. Nezgodno je sedeti tako. Treba mi mekana stolica. Da, tako je bolje. Sad sam zadovoljna. Wednesday već je farbala svoju kuću iznutra. A šta sam ja gori? Hajde, Ken. Volim belu boju, ali tu je previše. Ne može tako. Treba ofarbati zidovi. Počet ću sa bojem morskog talasa. Ona dodaje drive. I dobro se slaže sa brown bojom. A brown boje se slaže sa zelenom. Odlično. Wow. To je mnogo cool. Ali pod je nekako tvrd. Nema veze, sad ću staviti nešto mekano i prijatno dole. Odlično. I stavit ću kauč. Ne, bolje pomeriti da bude simetrično. A evo naslona za ruke. Mislim da će se to svidjeti Barbie kad dođe kod mene. U ćošku će biti sto. A na zidovima police. Da, tako je. Odlično mi ide. Ideja je baš cool. Sad imam gdje da stavim svoju kolekciju. Dakle, svetlo. Nekoliko lampa će stvoriti udobnost i toplinu u mom domu. To se zove dizajn. U ovoj kući je baš prijatno popiti čašicu kafe. Svi su već sredili svoje kuće, a ja još nisam. Treba hitno to uraditi. Znam šta da radim. Ovaj mekani roze tepih je ekstra. Svi će biti oduševljeni kad ga vide. A sad ću napraviti ove roze trake za svoje zidove. Pogledajte kako lepo izgleda. Skoro sam završila. Gotovo. Svaka mi čast. Ken, možeš da mi doneseš ovaj stačić? Naravno, Barbie. Za tebe sve što poželiš. Joj, kako teško. Mislim, lako je. Hvala puno, baš si dobar. Ma daj, ne zahvaljuj.
Najbolji ukras moje kuće bit će ovo ogledalo. Ćao, lepotice. O, Ken, to si ti? Da, mesto za šifonjeri u ćošku. Razumeo sam, skoro sam ga stavio. Jel tako dobro? Da, savršeno, dragi moj. A evo tepiha u obliku srca. A ovdje će biti moja roza fotelja. Oduševljena sam, a vreme je staviti stvari na police. A na sto poređate šminku. Ovdje ću staviti lakovi, a ovdje čepkice. Wow! A ako upalim svjetlo, bit će još bolje. Sad mogu da zovem drugarice. Šta tako lepo miriše? Sad ću da vidim. La la la. Jo, šta je tamo? Oho, Ken sprema roštilj. O, pljeskavice, odlično. Ćao, Barbie. Ćao, čao. Dođi kod mene u posetu. Stvarno? Hvala. Ovaj hamburger je za tebe prijatno. Hvala puno. Wednesday, dođi ti. Neka hvala. Šta je stvar? Dobro, znaš da me ne govoriš. O, super, bit će žurka, komšija. Evo, izvoli, to je hamburger. Hvala, stvarno je ukusno. Super, prijatno, devojke. Smislila sam šta želim da pojedem. Napravite mi tortu sa igračkom Labubu. Ako ste sve razumeli, možete početi da pravite. Čekam. Hej, a gde je nestao moj Labubu? Halo, gde si? Oho, a mi Labubu je odlučio da pojede tortu čak i pre nego što to učini ona sama. Obožavam šlag. A vreme da sastavim tortu. Sklanjam sve kore i ostavljam jednu. Super! A sada stavljam krem na koru. Uzimam lopaticu i razmazujem po celoj kori. A zatim ponavljam to nekoliko puta. Odlično! A sada želim da prelijem sve roze čokoladom. To je. Dakle, sipat ću odozgo. Pažljivo. Wow, kako lepo curi. Sviđa mi se kako ispada. A sad je došlo vreme za ukrase. A vidi za, to su medenjake Labubu. Sad ću ih ubaciti u tortu, tako je? Odlično. Baš sam zadovoljna. Šta se ovdje dešava? O, ne! Neko progrizao rupu u mojoj torti za Miju. Zaki, jesi li to ti? Što? Ne. Što da radim? Ideja. Dodat ću ovdje dekor. Kao da Labubu izlazi iz moje torte. Odlično. Sada možemo poslužiti Miju. A ja imam bolju ideju. Uzet ću Hubabubu, izvadit ću žvaku, razvaljati oklagijom. Tako je. A sada uzimam šarene olovke. Nacrtat ću lice. Eto, ispalo je baš slatko, jel da? A zatim ću premazati tortu kremom. Imam poseban dodatak koji stvara imitaciju dlake. O da, izgleda ekstra. Ostalo ubaciti uši. O, ispalo čak i bolje nego što sam zamišljao. Ovaj mali Labubu je odlučio da pojede i Zakovu tortu. O, ne. Zakova savršena torta je uništena. Brzo mu pomozite. Padam. Joj, to je bolelo. Ne, šta se desilo sa mojom tortom? O, ne, uništene. Ne mogu da dam i ovakvu. Znači, ti si to uradila. Naravno da ne. Uzmi ovo. Dobro, zalepit ću facu ovdje. Tako već mnogo bolje. Šta mislite, šefe? Je li dobro izgleda? Naravno da ne. Dobro, nastavit ću. Ja ću imati čokoladnu tortu.
Dodat ću kremasto krsno mom slatkom labubu. Da, on izgleda kao pravi. Još par ukrasa i to je to. Moja torta je prelepa. Ne, moja je bolja. Ne moja. Ne, moja. Dobro, zašto se svađamo? To će odlučiti Mija. Čekajte, a šta je sa mojim labubom? Dobro, verovatno mi se učinilo. Mija, probaj. Wow, napravili ste mi 3 torte. Šta se desilo sa ovom? Je li je pregazio auto? Pa dobro, sad ću probati. Nije loše. Da, sviđa mi se. Idemo dalje. Wow, kakva lepa roza torta. Sad ću je probati. Jako ukusno. Oduševljena sam. Čekajte, ovdje je medenjak labubu. Sad ću ga probati. Da, to je prelepo. Teško je prestati jasti. Divno. Jao, tvoj labubu će sada pojesti svu šefovu čokoladnu tortu. Mija, tebi ništa neće ostati. Hej, labubu, kako si smeo da pojedeš celu tortu, a da mi ništa ne ostaviš? Kakva šteta. Ostalo je samo par mrvica. I čak su i one neverovatno ukusne. Pa dobro, onda pobeđuje sestra Janice. Da, znala sam da ću pobediti. Hvala ti, Mija. A sad mi napravite burger, a mora biti ukusan. Lako, uzet ću hleb. Aha, par komada. Stavljam ga u toster. A sada pržim pljeskavicu. Da, stavit ću u tiganj i ne zaboravljam da okrećem. Ovaj nestašni labubu hoće da pokvari Janicinu pljeskavicu. Šta se dešava? Odakle vatra? Da li sam stvarno uključila šporete na jaču? Ups. Ostao je samo ugalj od pljeskavice. To treba baciti. A šta je sa hlebom? Spreman je. Odlično. Onda ću uzeti tost. A preko staviti žele bombone. Zatim čokoladu. I odozgo i još malo bombona. Pokrivam sve tostom i to je to. Ali ja ću svejedno pobediti. Odmah ću naručiti burgere iz McDonald'sa. Tamo sigurno prave najukusnije burgere. Da, evo moje poručbine. Ovdje su nagetsi, kolutići luka i burger. Sad ću sastaviti sve zajedno. Pokrivam lepinjom i to je to. Zašto se smeješ? Čekaj, to još nije sve. Sad ću obojiti svoj burger u zlatno. Mija zaslužuje najbolju hranu. Zlatni burger sigurno nikad nije jela. Da, to je to. Ja sam završila. Prijatno. Wow! Od čega da počnem? Ovaj burger liči na sandvič. Sad ću ga probati. On je sladak. Sviđa mi se. Nikada nisam jela nešto slično. Šta dalje? Kakav veliki burger. Sad ću probati. Da, ukusno. Baš je sočan. I šta je ostalo? Opa, zlatni burger. On tako lepo svetluca. I ukus je također sjajan. I čija je pobjeda? Šefova. Hvala ti, Mija. Ipak sam i ja profesionalac. Ovog puta želim jelo u obliku labubua. Odlična ideja. Ja ću nacrtati palačinku u obliku labubua. Dakle, prvo mi treba crna kontura. Iscrtavam lice. A posle krzno. Da, tako je. I ne smijem zaboraviti na uši. Posle telo, ruke i noge. Da, i dodat ću obojene detalje. A sada mogu obojiti labubu potpuno. A bitno je da ne žurim. Sve mora biti lepo. Tako je. Ostalo je da okrenem labubu i stavim ga na tanjir. Ispalo je baš sjajno.
Janice, kako ti se sviđa, ili? Pa onako, kod mene će biti bolje. Dakle, prvo ću nacrtati crnu konturu. Ja ću imati baš slatkog labuba. Mi obožava svog malog labuba. A on je kod nje brown. A zato sam odlučila da nacrtam baš takvog. Odlično mi ide. Nacrtat ću detalje, a zatim obojiti sve. Mislim da mi odlično ide. Zamislite, ja prvi put crtam testom. To je jako zanimljivo. I očigledno da imam talenat. Ispalo je super. Kako vam se sviđa? Ja smatram da je pobjeda moja. Naravno da ne. Ja ću napraviti bolju palačinku. Gledajte i učite. Nacrtat ću konturu crnim testom. Da, i odmah dodam sve detalje. Zatim popunjavam malene detalje obojenim testom. A sam labubu će biti roze. Mi je ipak fan roze boje. To je to. Ja sam završila. Mija može probati naša jela. To je stvarno dobro. Prijatno. Wow, sve tako lijepo. Od čega da počnem? Ovaj labubu liči na mog. Wow, baš je lijep. Čekajte, a šta s ovim labubom nije u redu? On je crn. Strašno ga je čak i probati. Ipak neću. Ostao je roza labubu. Sad ću probati. Prelepo. Ali ko je najbolji? Rešeno, sestra Janice. I ponovo sam ja najbolja. Hvala ti, Seko. Sad ćemo saznati šta želi Malena. Želi lubenicu. Hoćete moći da je spremite? Okej, ako želiš lubenicu, izvoli, evo je. A ja idem da odmaram. Pozovite me kad pobedim. Sad ću pripremiti svu opremu. Jao, kakva je to tutnjava. Šta je ovdje? Pa to je lubenica. I baka, ne padajte više. Ma šta kažeš, kao da sam namerno. Tačno, lubenica. Sad ću napraviti sok od lubenice. Preseći ću je. I uzeti blender. Jao, kako ga zaustaviti? Okej, nemam mnogo vremena. Moram da delujem. Sad ću te samljeti, lubenica ne valjala. Ajoj, zašto svi koriste lubenicu? Mislim da dete zapravo hoće tortu u obliku lubenice, a ne pravu lubenicu. To je dete, a sva deca vole slatkiše. Već sam spremio testo za kore. Sipat ću ga u kalupe, a sada najzanimljiviji deo. Bojenje. Nedavno sam kupio nove boje. Sad ću ih probati. Počet ću sa plave. Baš je lepa. Dakle, sipat ću ove jestive boje u testo i promešati. Treba dobro promešati svaki kalup sa testom. Jao, pogledajte kakve divne boje. To je to. Najteži deo je završen. Ostalo je samo ispeći to. Odlazite u rernu, lepotice. Dok mi se kore peku, mogu malo vežbati. 1, 2, 1, 2. Ovaj šef je baš čudan. Dakle, umutila sam unutrašnjost lubenice. A sada treba napraviti žele od toga. Dodajem želatin i sveži med. Ovaj med je domaći i sama sam ga pravila. Odlično. Joj, šta je to? Želiš moj med? Pa ne može. Ovo je za moju unuku. Odlazi odavde. Jesam ti rekla. Eto ti. Joj. Ups. Kate, izvini dušo. Šta je to bilo? U redu sam, samo što me malo boli glava. Jao, kakav smiješan snimak.
Dakle, stavljam posljednju koru. Potrebna je totalna koncentracija. Sada najzanimljivija stvar. Treba napraviti oblik polukruga. Gotovo. Sada dodajem fil. Treba ga lijepo i ravno namazati. O da, odlično mi ide. Lubenica mora biti glatka i ravna. Tako je. Ostalo je samo da dam torti boje lubenice. Nije ni čudo što me mama vodila u umetničku školu. Morao sam da naučim da crtam da bih postao dobar šef. Ne smijem zaboraviti na zelenu šaru. O da, moja lubenica se neće razlikovati od prave. Savršeno. I ja sam genije, zar ne? Oho, ja nemam tako lepe lubenice u svojoj bašti. Jao, a šta je kod mene? Sad ću iseći i sve vidjeti. O da, ja sam dobra. Ispalo je baš onako kako sam htjela. Savršena slatka lubenica. Iseći ću je na komade i staviti u tanjir. Odlično. Bako? Jesi to ti spremila? Jao, to izgleda super. O, šta je kod mene? Obična lubenica. Okej, znam kako da to popravim. Sipat ću unutra svoju omiljenu fantu. To još nigde nisam vidjela. Imat ću lubenicu sa ukusom fante. Samo sam ja mogla da smislim to. Oho, koliko zanimljive hrane. A šta je ovo? Žele lubenica? Treba je probati. Medeni ukus. Obožavam med. I lubenica mi se jako dopala. Svaka čast. A šta je ovo? Je li to sestra odlučila da se ne trudi da mi da običnu kupovnu lubenicu? Pa dobro, probat ću je. Čekajte, zašto je plava unutra? To izgleda baš cool. Moram brže probati. Lubenica sa ukusom fante. Neverovatno. A šta je ovdje? Pa dobro, probat ću. Šta? Je li to torta u obliku lubenice? Mamice, ne mogu da verujem. Nadam se da ne sanjam to. Jao, prelepo. Šefe, vi ste najbolji. Čestitam na pobedi. To, najbolji sam, jeste čuli? Najbolji sam. Mala, šta ćeš tražiti ovog puta? A, to je Oreo kolač. Odličan izbor. Samo trenutak, imam nešto kod sebe. Uvek nosim sa sobom kofer sa različitim čokoladicama sa celog svijeta. Koristim ga samo u ozbiljnim izazovima poput ovog. Prvo treba polomiti čokolade u činiju. Ovako. Da. Treba još čokolade. Treba mi sva čokolada. I još. I još. Ne planiram da stajem. O da, ja sam kralj čokolade. A sada to sve treba istopiti. Brzo ću to uraditi. Odlično, sad imam mnogo tečne čokolade. Gotovo. Sada treba uzeti. Jao, kako je vruće. To je previše vruće. Ali moram sipati svu čokoladu u kalup. Uradit ću to. Gotovo. Jedva sam uradio to. Zamalo da mi se istope ruke. Jesi nekad čuo za rukavice? Samo glumiš kuvara. Strašno. Ja sam već napravila testo za svoje buduće kolače. Sada treba dodati kakao da bi testo postalo čokoladno. Jao, najbolja sam u pravljenju testa, to znaju svi. Sada mogu peći vafle. Pogledajte kako su lepe. Unuci će se sigurno dopasti. Kate, jel ti se sviđa? Bako, zašto si ispekla vafle? Sestra je nacrtala Oreo.
Možda ti treba obrisati naočare? A vidi, sad će biti najbrže spremanje kolača. Otvaram pakovanje i sipam u tanjir. Savršeno. Ne brini, bako, u sljedećoj rundi ću ti pomoći. Ovi kolači izgledaju tako lepo, a ja sam tako gladna. Moram pojesti bar jedan komad. Pao mi je šećer, moram pojesti. Jao, moje omiljeno punjenje, obožavam ga. Divno, treba mi još, ne mogu stati. Jao, to je nerealno. Oduševljena sam. Možda je treba zaustaviti. Napišite u komentarima, a ja ću nastaviti da spremam Oreo. Vafla plus pasta od kikirikija i plus još jedna vafla. Gotovo. Bakin Oreo kolač je spreman. A šta je kod vas, šefe? Već sam spremio sve potrebne slojeve od čokolade. Sada treba sve sastaviti u pravom redosledu. Kolač, punjenje i kolač. Ostalo je samo naneti šaru i natpis kao na pravom kolaču Oreo. Odlično! Moj roze kolač je spreman. Može da se jede. A šta se dešava kod Kate? O, da. To je bio posljednji. Čekajte, šta? Da li je to stvarno bio posljednji kolač? Da li sam pojela svo punjenje? Šta da radim? Znam. Sad ću sve popraviti. Imam namaz od žvake Huba Buba. Veoma je lep i od njega se prave dobre mehuriće. Sad ću vam pokazati. Gledajte. Super! Namazat ću ovu pastu umjesto belog fila. Biće lepo, ukusno i originalno. Jedva čekam da vidim reakciju sestre. Super, šta ste mi spremili ovaj put? Wow, koliki kolač! Izgleda super, želim da ga probam. Wow, to je čokolada, ali baš je nezgodno jesti. Ok, ostavit ću to. A šta je ovo? Izgleda ukusno. Nije loše, ali nisam ni oduševljena. Jao, a ovo jelo izgleda najbolje. To je Oreo kolač, ali zašto fil roze boje? Oho, pa to je žvaka. Cool. To je bila odlična ideja, svaka čast. Mnogo mi se sviđa. Pitam se, kakav će biti balon? Wow, super! Dakle, sestra je pobedila. Čestitam! Šta? Ozbiljno? To, pobedila sam. Najbolja sam. Šefe, šta vam je? Želim američke palačinke. Jao, to je lako. Pobedit ću, odmah vam kažem. Sumnjam u to. Ja ću spremiti najbolje palačinke. A kako se prave palačinke? Dobro, snaći ću se nekako. Dakle, sad ću pomešati sve u blenderu i valjda će nešto ispasti. Šta da pomešam? Dobro, uzet ću jaja. Onda mleko. Malo brašna. Mislim da će tog biti dovoljno. Jao, to je baš zabavno. A sada uključujem blender. Mamice, sve leti. Kako to zaustaviti? Jao, zaboravila sam da stavim poklopac. Kako sam mogla? Jao, sad je brašno svuda. Ali barem sam napravila testo. Ostalo ga je sipati u tiganj. Mislim da nije loše za prvi put. Jao, bako, zapalit ćete mutilicu koliko brzo mešate. A sve mi je pod kontrolom. A već počinjem da pečem palačinke. Šta kažete? Na ovom tiganju, ozbiljno? To je jako smešno. Pogledajte kako izgleda pravi tiganj za palačinke. A nisam te pitala. Sipat ću malo ulja, da ništa ne izgori. Imate masno jezero u tiganju. Ljudi su smislili dozator za ulje. Jeste vidjeli? Savršna količina.
Moje palačinke nisu samo ukusne, već i dijetalne. A šta je kod vas? Džabe se trudite, ja ću pobediti. A gledaj kako mogu. Tako samo baka ume. Nije loše. A sada pogledajte ovo. 4 palačinke odjednom. To je pravo iskustvo. Najbolji sam. Jeste vidjeli? Da, situacija postaje napeta. Šta je sa vama danas? Dobro, ja sam već ispekla svoju veliku palačinku. Samo je trebao odlepiti od tiganja. Ups! Stani, gdje ćeš? Ups, pravo u smeće. Kakav užas! Toliko sam se trudila i sve u smeće. Pala mi je na pamet genijalna ideja. Učinit ću svoje palačinke još lepšim. Napravit ću ih u obliku srca. O da, to će biti preslatko. Uložila sam svu svoju ljubav u ove palačinke. Dodat ću malo sirupa. Bobica. I ubacit ću srca. Gotovo. Kako vam se čini, šefe? To je tako smešno da me već boli stomak od smejanja. Prati moje ruke. Sipam u kalup 2 čokoladne paste odjednom. Mala će podići to i biti oduševljena. Shvati već jednom da se ne možeš takmičiti sa mnom. Bako, šefe, prestanite da se svađate. Jo, svi imaju tako lepe palačinke. A šta je kod mene? Praznina. Treba nešto smisliti. Tačno, imam krofnu, okrugle, kao palačinka. Treba je samo malo pritisnuti. Onda ću dobiti palačinku. Šta? Gdje je nestala? Evo je. Pa, to je bolje nego ništa. Prijatno, sestro. Oho, sve palačinke izgledaju super. Osim ove. Je li to tiganj? Kako skinuti to? Ups, plašim se čak i da probam to. Neću to jesti, izvini. Oho, kakve slatke palačinke. Sigurno ih je baka spremila. Moram probati. Poznati ukus. Najlepše palačinke od najbolje bake. Hvala puno. Wow, a šta je ovdje? Da li moram podići to? Jao, prelepo. Šefe, vi ste genije. Moram odmah probati to. Prelepo. Ali šta odabrati? Baka ili šef? Šef ili baka? Biraj mene. Ne mene. Biram baku. Da, njene palačinke su najbolje. Ja? To, pobjeda je moja. Šefe, jel ti sad jasno ko je kraljica palačinjaka?